Stani. Dobar dan, Teodora, kako si? Dobro, hvala ti na pitanju. Mi smo došli kod vas ovdje, u čemu se radi tačno? Pa danas svi zajedno proslavljamo to što sam ja postala Pumjen brand ambasador, što je, ja mislim, velika stvar i za mene i moju karijeru, za sve saradnike koji su ikada sarađivali sa mnom i koji su verovali u mene. Koliko ti to znači kada ljudi veruju u tebe kao jednu mladu devojku, uspešnu, a brand je... Svetski brand, mislim, ne znam šta da kažem, ono, bukvalno, da sam zamišljala sve ovo, ne bih zamislila, zato što bi bila u fazonu previše želiš u životu, ajde saberi se, međutim, neko je odlučio da ipak zaslužujem ovako veliku stvar. Šta mislite, zbog čega oni su birali vas? Pa ja sam neko ko se zaista trudio da od starta izgledi svoj bazon, da ima svoju publiku, da bude specifičan po nečemu. Trudio se zaista mnogo oko društvenih mreža. Svi znate koji naravno prate moju karijeru da ja imam 1.300.000 pratilaca na Instagramu, što je velika cifra za nekog koji je mlad izvođač i koji je, ajde neću reći na početku, nisam na početku, ali je mlada osoba i to je zaista velika stvar i ljudi koji prate sve te neke stvari, društvene mreže, statistike, koje najaktuelniji su jednostavno shvatili da ovakva osoba poput mene treba da stoji za ovakvu veliku brenda. Pored toga svega što ste napravili u muzici, 1.000.000 preglede, pratilaca i ostalo, da li mislite da ste uspjeli ili imate još ciljevi da postignete? Pa, nebo je granica. Ja stvarno to mislim i kada je ovaj posao u pitanju. Tako da, polako, ajde da uživam u ovakvim stvarima, da uživam u svojim pesmama, pa ako se desi još nešto ovako veliko, ja ću biti samo srećna. Ali nisam neko ko sada je za ono upoće preko Beba Bogaču. Mislim da imam dovoljno razloga da se 25 godina slavim život i radujem se svemu što mi je odao. Kako ti to negdje samo popularnost, sve to što sam rekla, stvara opterećenje? Pa stvara pritisak zato što, znaš, kad tako pričam sa svojim bliskim ljudima, ne zna se šta je teže, da li doći do cilja ili kada dođeš do određenog cilja da održavaš taj cilj, Bože, cilj, taj uspeh, jer mnogo je uspona i padova, jako brzo možeš da, kako si došao, tako možeš i da nestaneš, imaš svojih 5 minuta i ako njih ne iskoristiš maksimalno, stvarno možeš da nestaneš. Ja znam mnogih kolege koje su bile mnogo velike pa tako brzo i nestanu, prosto baš moraš da vodiš računa da povučeš dobre poteze, da radiš na sebi, da nestaneš, da nestaješ, zato što ako budeš stao, kao bukvalno te nema. Tako da me ljudi pitaju ima li odmora, ima, ali ja ću sigurno i na odmoru da snimam storije i da odgovaram svojim fanovima na pitanje, da snimam TikTokove, da slikam za Instagram, to nije odmor. To je odmor, ali ne bukvalno. Jesi li osjetila ljubomor od drugih kolega? Kako ste zapisali? Pa znaš kako, ja se ne krećem u društvu estrade, pa tako ne mogu ni to da osetim, jer moraš biti negdje u blizini da čuješ. Moje kolege, tačno i moji bliski ljudi i saradnici se ne bave takvim stvarima, pa takve stvari ni ne dolaze do njih. Ali naravno da nekad negde se nađem u neko društvo da čujem da je neko nešto rekao i to je, mislim, potpuno normalno. Ne pravim žrtvu od sebe i ne kažem da sam ja jedina, to valjda, mislim, u svakom poslu, u firmi, ne znamo, u školi gde ljudi rade, jedni drugi ugovaraju, tako da, mislim, to je skroz normalno. Da li se plašite da nestanete kao što ste naveli? Ne plašim se da nestanem zato što sam ja stvarno doživjela mnogo velike stvari, možda mnogo veće nego što sam možda i očekivala. I šta god da se desi sutra sa mnom za godinu, dve, tri, ja imam puno razloga da se okrenem iza sebe i da kažem doživjela si bukvalno sve ono o čemu si zamišljala. Zašto da budem uopšte tužna, čak i ako jednog dana ja više ne budem
toliko aktuelna i nemam toliki publicitet. Mislim, ja sam potpuno okej, okay, ali nadam se najbolje i znam da, da će ljudi sutra i sa 30 i 35 kad Teodora bude imala i muža i dete, da će biti kao Jackie, tako se još nije rodila. Planirate da budete i majka i žena? Pa naravno da planiram, mislim, to su lepe stvari, ja sam žensko, normalno sam osoba koja ima ciljeve i da uspe u karijeri, ali i u životu, tako da nije samo posao jedino što, što je najbitnije, nego treba da se dese i druge stvari, porodica i bliski ljudi i deca, to su mnogo lepe stvari, ja se radujem, ali polako, da uživam ja u ovome. Gledao sam vašu emisiju nekad, vi ste plakali, rekli ste da ste se borili jako u životu da bi da dođete do onoga što je danas. Zbog čega vi ste toliko borbena osoba? Pa, u suštini, tako sam se osjetila od malena. Da sam došla na ovaj svet da se borim i da je neko iza mojih leđa ko će mi dati energiju i snagu da prevaziđem sve i da mogu mnogo velike stvari da doživim. Imala sam naravno svoju porodicu i svoje bliske ljude oko sebe, ali sam nešto osetim da imam Božju pomoć i da je on uz mene i mnogi ljudi koji su me sretali su, koji tako imaju neke nadmoći, su rekli anđeli su s tebe. Tako da ja to stvarno osetim. Da li ste morali da prolazite kroz zadruge da biste uspeli u karijeri? Da li ste morali da prolazite kroz zadruge da bi uspeli u karijeri? Da. Pa nisam morala. Ja sam jednostavno to videla kao šansu, kao jedno životno iskustvo, kao nešto što će mi pomoći da izgradim sve ono o čemu sam maštala mnogo brže i prilika da ljudi koji me sutra prate, koji će me sutra pratiti, da me upoznaju malo bolje. Ja sam tamo naravno imala i uspone i padove, i kao svi mi danas ustanemo na levu nogu i niko od nas nije savršen, pa tako se ni ja možda ne ponosim svega što sam tamo doživjela za 9,5 mjeseci, ali sam i tekako ponosna da sam sa samo toliko godina uspela da se izborim sa stvarno raznim pravim stvarima. To što sam htio da kažem, danas ljudi vas ne vezuje više za zadrugu, nego vezuje vas sa ono što jeste, vi ste brand sada, imate vaše ime tako je. I ostalo. Pa zašto ste to, kako ste uspeli da napravite to da ljudi zaborave sada? Zato što mislim da sam posjedovala mnogo više od svađanja za crnim stolom. Ja sam tamo samo pokazala da imam svoj stav, ali to nije jedino što ja publici mogu da ponudim. Mislim da možda čak ni danas ljudi nisu videli 100% Teodoru i ja sam samo žela da se fokusiram na muziku, na dobru energiju, a ne na svađi, na ono što se to dešavalo tamo 9,5 mjeseci. Da li vas smeta kada neko vas spomine tamo, naprimer Anđelo vas je spominjao, nešto tako, pa, da li vas smeta? Ne bi se ja sad nešto previše fokusirala na zadrugu i na reality, zato što je to i za mene, kao što si rekao, ne povezuju me, pa nemojte ni sada vi da me povezujete sa zadrugom. Što očekujemo od vas u budućnosti? Pa, svašta nešto, imam letnu turniju arena. Za sebe. Da, arena, pa ako da, polako, prosto uživam, dovoljno mi je nastup gdje su ono, ljudi 500, 1000, 2000, nebitno je, to su ljudi koji su došli zbog mene i to je mene dobro. Doći ćemo mi, hvala. Pa mislim da je to potpuno onako u skladu sa razlogom zbog čega smo mi ovde. Mislim da stvarno više ne bih da pričam o svom privatnom životu i takvim stvarima. Ono, ajde se fokusiramo na ovo, mediji, komedije, často, ono, časti sa secima, ali ja se ne bih više fokusirala ni na reality, niti na moj privatan život toliko, jer ovde sam da prosim tajne sa vama. Zato imamo se družimo s fanovima. Hvala. Hvala. Evo.